Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Pavle, vi gledate kanal Fragrance Trip i danas pričamo o parfemu od Thierry Mugler, jedna od mojih omiljenih linija Flanker, čuvenog imena, a to je Mugler Eimen Pure Tonka. Ukoliko ste neko ko kao ja voli gurmanske parfeme, definitivno morate ovo probati. Mislim da morate ovo imati, ali svakako morate probati. Ovo je možda i najbolji dizajnerski gurmanski parfem, ukoliko mene pitate. Nije omiljeni parfem meni iz ove linije, više volim Pure Malt, ali kada se radi o gurmanskim parfemima, ovo ovde je remek delo. Ovo je toliko gusto, toliko jako, da je to neverovatno. Performanse su bukvalno vrhunske, beast mode parfem, razbija sve, seče kroz hladno, nosiv je čak i na ne toliko hladnom vremenu, čak ću ga staviti sada na sebe, toliko je dobar. Ovaj parfem bukvalno razbija tonka, kao što samo ime kaže, jedna od glavnih nota, ali zapravo nema toliko tonke koliko sam ja mislio da će imati. Ono što ja najviše dobijam od ovog parfema jeste kafa. Kafa, tonka, čokolada, kasnije u dry downu, pačuli i klasičan Eimen DNK, ali tri glavne stvari u ovom parfemu su kafa, tonka i čokolada. Ukoliko ste neko ko voli slatke parfeme i ko voli gurmanske parfeme, da li možete da zamislite bolju kombinaciju? Takođe tu ima i malo lavande, što ovaj parfem čini muževnim parfemom, inače ova kombinacija bi bila više unisex, možda bi čak vukla i na žensku stranu, ali zbog lavande, zbog klasičnog Eimenovog dry downa, ovo je skroz muški parfem. Mislim da bi mogli žena ovo da nosi bez problema, ali svakako nemojte misliti da ćete mirisati kao žena ukoliko nosite ovaj parfem. Parfem je toliko snažan, toliko moćan da ja to ne mogu da vam opišem. Kao što rekao, performanse su fenomenalne. Komplimente za ovo ćete sigurno dobijati ukoliko možete da iznesete ovaj parfem. Traje ceo dan, možda i duže od toga. Razvija se jako lepo, nije toliko kompleksan, ali ima kompleksnosti u sebi. I miris je jednostavno savršen, ljudi. Ukoliko volite gurmanske parfeme, kupite ovo. Neću više ništa da pričam. Ćao.